predrži ljudi u Kerimdri. Danas ćemo raditi nešto novo. Otvarati ova kondraja. Sad ću. Ljudi, otvorio sam jedno. Možemo dobiti i ove. Čekaj, ja sam dobio već jedan. Znači, imamo sad. Ljudi, evo kako izgleda. I možete staviti u vodu. Da mislim prskati. Čekajte. I onda ove druge boje postane. Wow. Hajmo ljudi to mi uraditi. Hajde, vidimo se sad. Ljudi, evo. Мрачное знание.